Adin Paro i Mustafa Mekić. Adin Paro iz Sarajeva, 19 godina. Svako ima onog kog nema. Saša Matić, prva pesma. U timu je kod Aleksandra Milića. Pored mene se nalazi gospođa mama i brat. Dobrodošli. Hvala vas. Prva pesma. Adin Beša je završio školu, ono pa gubi, ne? Ja završio školu. Hajde da ga čujemo. Sve mi je tu na ovom tlu, sve moje slabosti, moje kafane, najbolji dani i svi arani. Sve mi je tu na ovom tlu, sve što sam teško stekao, a sve mu bi samo zbog nje, sve mu zbogom rekao, sve mu zbogom rekao. A samo je ona još uvijek daleko, zbog koje živim život boema. Samo je ona večiti dokaz da svako ima onog kog nema. Koje živim život boema. Samo je ona večiti dokaz da svako ima ono kog nema. Hvala, hvala Adine. Idemo dalje. Mustafa Mehić iz Gradačca, Bosni i Hercegovina takođe. Pesma Sin šerifa Konjevića. On je u timu Marije Šerifović. Ovde se nalaze Mustafini drugari, prijatelji, s kojima on provodi vreme slobodno. Niko ne zna u životu da pokloni tu ljepotu, takvu ljubav i toplinu kao otac sinu. Ajde Mustafa. Takvu ljubav i toplinu kao otac sinu. Ajmo! Za tebe bih život dao i najgore izdržao, borio se dok me ima. Za moj ponos moga sina, da te samo sreća prati, srce ću ti svoje dati. Za tebe bih život dao i najgore izdržao, borio se dok me ima. Za moj ponos moga sina, da te samo sreća prati, srce ću ti. Dobro, hvala lepo Mustafa, ponovo iz Gradačca, se vraćamo u Sarajevo. Samo mene volila si lažno, Šaba Žaulić, druga pesma. Volila si jutro da uraniš, golubove kad slete da hraniš. I sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. I sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. Neka pozitiva, ali nema glasova do sada, kao što možemo da primetimo ni za jednog kandidata.
svašta može se desiti među vremenom. Čuli smo ga u drugoj pesmi, a sad ponovo Mustafa Mekić, jedan od, da kažem, onako slobodno tradicionalne narodne muzike, i on hvata ritam harmonikom virtualnom. Neće, neće, Dijamante Halid Beštić, druga pesma. Da kraj mene bile stoje, suvo zlato da mi broje, duša ne bi drugu htjela, jer te brilijante, ni safire, ni trubine, samo ona da ljubi me. Ni safire, ni trubine, samo ona da ljubi me. Dobar ti parfem. Hvala. Koji je to? Cela baš prija, ne? Da me vječnim učinite, pola svijeta poklonite, ni tad ne bih ja pristao, jer sa njom sam navikao. Ni tad ne bih ja pristao, jer sa njom sam navikao. Brilijante, ni safire, ni trubine, samo ona da ljubi me. Ni safire, ni trubine, samo ona da ljubi me. Dobar, da vidimo, 4, 5, 1, 5, 2... Stegli smo do petice. Što se tiče Mustafe Mehića iz Gradačica, velikih pet glasova, siguran baraž, Marin takmičar u ovom duelu, a Milijev je Adin Paro, Sarajevo, dva glasa, nedovoljna da bismo se slušali i gledali. I dalje. Bosanac. Prvi kandidat. Prva pjesma, Nesiguran ulaz. Odmah starta, dosta je to bilo klimavo. Druga pjesma je Niska intonacija. Da, mogla, ne znam to, što je tako niska intonacija. Mogla je to bar jedan ton gore, jedan bio ton, bi mnogo da. Bolji utisak. Nisi loš pjevač, narodnjak si, bliska ti je, što bi rekli, trilaža. Trileri, vladaš ti sa svim, naročito u drugoj pjesmi si pokazao da imaš dobru boju i da može biti od tebe dobrog posta. Što se tiče drugog kandidata, znaš zašto sam ti dao glas? Kad si pogledao na prvoj pjesmi u mentora Mariju i rekao, ma nešto ono, znaš, ladiš se malo. to je, znači znaš da nije bilo dobro i evo ti glas, bravo majstor. Dobro, George, hajde. Kandidat broj jedan, ono što je rekao Bosanac, jedna rečenica, ti si dobar pevač. I to je to, ja sam ti zbog toga dao glas. Hvala vam puno. Da ne pričam stvari koje nisu moja krv. Kad je u pitanju kandidat broj dva, ja imam samo jednu zamjerku. Molim te, smej se. Koji kandidat broj? Kandidat broj dva. Molim te, nasmej se kad pevaš. Budi vedar, čoveče. Dobro ti stoji, majke mi. Nije bilo razlike između vas. Čak ste isto obučeni, isto ošišani, isto lice, smoreni u frci i tako dalje. Jedino što je on viši od tebe.
Znači, daj osmeh na lice, dobro ti stoji, majstore, veruj. Eto, to je to. Hvala. Mehiću, Mustafa je teži. Čekaj, bre, Mehiću, daj jedan smešak, onako, ajde. Da, mislim. Da, brate. Svidio ovaj kez. Ovo je bio, razoružavaš kad se nasmejaš. Ovo je bio televizijski osmeh. Jelena, izvoli, Jelena. Jao. Tako, srce moje, tako se nasmej. Svaki put kad ti traže, ti tako. Mustafa, sem tog na silu osmeha, bio si jako dobar večeras, Mustafa. Šta je bio? Da, jako dobar, jako dobar. Uplašio si se u prvoj, smogo si snage u drugoj da se sabereš, rasan, dobar, uplašen do duše pevač, ali dobar pevač. Zdrav vokal, zdrav vokal. Zdrav, talentovan, samo da ovde, samo ovde. Istina, hvala vam. Oslobodi se zato što si jako dobar pevač. I to što ti Đorđe kaže, kad bi dodao malo osmeh i to bi ti značilo da sam sebe nateraš da vedrije posmatraš. Sa druge strane, Adine, dobar pevač, ali nedovoljno hrabro, nedovoljno sigurno, tačnije nesigurno, bez izraza, mlako. Mustafa te večeras nadigrao, što ne znači da sa nekim boljim mentorom ti ne bi napredovao mnogo više. Ali mnogo Jelena, bolje. Siguran sam da je treba da dobije tri glasa, verujte Jelena, mi. Jelena, u drugoj pesmi se borio. Ma u drugoj pesmi se borio i bilo je borbe. Da. Dobro, Ana. Pa, rekli su sve glasovi. Ja ne mislim da je Adin zaslužio više od dva glasa. Dobro, ja sam rekao, imam moje mišljenje, sad to ne mora znači. Isto kao što ne mislim da je Mustafa bio za šest. Zbog druge pesme. Pa i prva. Evo, Bosanac mi je prepisao... Ali niko nije rekao za Mustafu da je bio za šest. Niko ne... I ne, nije ne, ni dobio šest. Pa ne, niko nije to... Nije se spominjala pa ta tema. Da, znaš zašto? Ovo Dijamante je onako prilično netačno otpevao. U Donjim lagama si... tu si neubedljiv... Da je bilo pola tona, možda bi bio ubedljiviji, ali onda bi može, ne bilo previše, da. Ne bi izvuku, znači, nisi trebao ovu pesmu da pevaš uopšte, Dijamante. Prvu si lepo otpevao, ja ne mogu da kažem, ali ona opet pa nije takmičarska, eto, to smo se oko toga složili. Dobro. Tako dobro. Da, srećnu baraž. Ana, oni imaju to, znaš, i po svojim kandidatima, verovatno, pa im i sečeš taj repertoar. Oni svi imaju problem kad pevaju pesme ovog tipa, kao što su Neću Dijamante, gde imaju na kraju tog refrena nešto gde treba da odu gore. Oni su već na početku na to skoncentrisani, uopšte ne vode računa o prvom delu šta tu rade. I tu vi poginete, uslovno rečeno. Kod njega rečeno. Se videlo da jedva čeka da uđe ni Safire, ni Trubi, da pobegneš to iz onog... To je prvoj bunara. Da. Dobro, ajde, čujemo Mariju, ajde. Što pa sve ti je rekao, žiri. I manje više su u pravu. I oni koji su te hvalili, i oni koji su te kudili. I mislim da je pet glasova stvarno realna situacija. Ja ono, što se kaže, krivo sedi, pravo govori. Mislim, ja odavde stvarno retko kada kopam nekome oči, sve su ti rekli kako treba. Imaš dobru pesmu za baraž. Ja lično smatram da je tebi mesto u sledećem krugu. Imajući u vidu pogotovo ko je prolazio do sada, ali hajde da vidimo sa kim ćeš se sudariti u baražu. Mustafa je jedan dobar, vaspitan i izuzetno odgovoran momak, ima velike i goleme probleme sa tremom i sa čitavom tom dramom i borimo se iz kruga u krug, ali evo da ponovim, ja zaista verujem da ti je mesto u sledećem krugu. Hvala vam puno. Eto. Boga mi, ovo će biti jedan težak baraž. Evo, da. Zaista, 1, 2, 3, 4... Ja baš gledam sad ovdje. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 13 kandidata, jao... Koliko prolazi? Sedmor. 13 kandidata, sedam. Prolazi sedmor. Prošao je samo jedan direktno danas. Troje. Jedan, dva. Troje. Bori se, Mustafa, bori se dok ne izgineš tu da. Na ovoj ploči. Da, Mili, izvoli, okay? Adine... blizu smo bili, uradio si sve kako je trebalo. Jedino što, gledaj, u interpretaciji se osetio ta tvoja koncentracija da ne napraviš grešku. I onda je, te pesme koje trebaju da teku su bile tvrđe. Znaš, a čim je nešto tvrđe, ljudi imaju osjećaj, nije to način na koji se peva. Pa imao sam razlog zbog čega sam bio tako previše iskoncentrisan. A šta? Što? Pa... Da ne govorim nemoj, sad. Nemoj, ali Paro, slušaj da ti kažem jednu stvar. Izvini, Mili.
Ti si dobar pevač, druže. I ti ako se sledeće godine prijaviš, evo ja ti odmah kažem da ću te pustiti u takmičenje i bit ćeš godinu dana stariji, iskusniji i mislim da je tebi mesto i pažljivi. Hvala vam puno. Samo da rezimiramo stvar. Tri kandidata su prošla direktno, treba nam 10. 13 idu u baraž, 7 biramo, težak, težak baraž. To je to, eto, malo i statistike za kraj. Poruka je da budete uporni i da date sve od sebe, pa ćemo videti ko će proći u naredni krug. Momci, hvala vam. Hvala. Ko odlazi, srećen put, ko dolazi, evo, oslobodit ćemo scenu za momke i devojke.